ću podrignem, vrati, ja. Mislim i što ja. Nemoj onda, nemoj se onda truditi. To snimo? Brabo jedan. Brabo jedan. I veliki pozdrav svima, dobro jutro. Evo, upravo smo se probudili, popakovali, kao što vidite, i krećemo na sljedeću lokaciju. Danas je dan 3 u putu i sljedeća nam je lokacija Đavolja Varoš. Idemo da obiđemo i da vidimo. Eno, kucam i maše. Dan 3 u putu. Đavolja Varoš je lokacija, ima dosta da se pešači, sad smo vidjeli, i nadamo se da će nam vrijeme poslužiti, da nam neće zeknuti neki pljusak ili kiša, pošto smo bučeni kako jesmo, nismo planirali baš da će biti ovako kišovito. I dalje onda idemo na, ka smještaju. Koja je lokacija, Buras, gdje idemo na smještaj? Nova Varoš, a mislim. Nova Varoš. Sjenica. Sjenica, jeste. Idemo na Sjenicu, tamo smo ukirali neku kolibu. Biće interesantno, nadamo se da je neka bajkovita koliba, biće blizu vode, možda ćemo se kupati, možda ćemo nešto i kuvati, roštiljati, nadamo se da će biti kao neki kao kamp fazon, a vama ću ja predstaviti se usput što se bude dešavalo. Dovit će se, brate. Tražimo Đavole. Čisto ljudi, most se ruši. Koji sam nam zbjegao? Samo okreneš kameru pre meni, ja inspiraciju dobijem. Evo nas ljudi u Đavoljoj, to jest kaputu ka Đavoljoj Varoši. Trebamo sad da se penjemo 1-2 km gore. Evo sada juri neke kadrove ovdje po šumi. Juri neke Đavole, neke ove vilenjake i hobite. Mi ćemo verovatno da upravljamo obuću. Imam neku lagane neke patike koje lako propuštaju vodu i namočit ćemo verovatno čarape. Ali šta je tu, idemo da vidimo, da zabeležimo, dokumentujemo i da uživamo u prirodi. Kada znaš da, da se ona... Rješio. Rešio. Stav džep. Nemoj nokte mi snimaš, brate. Nisam seko nokte, ko u Đavolja. Da vidimo, kopite, brate. Sad ćemo ići pe, treba će ti nokte. Lepo izgledaju, fancy. Što kažu, malo ovako. Brate, ja napadaju me neke bube, brate. To ti imamo se... To su Đavolje. Put. Ajmo, deco. Imamo neku mapu, a? Ne. Ajmo, deco. Su neke brošure, brate. Pazi kada. Wow, pazi kada. Fine hole! Mm.
Miroslav. Miroljub, da. Zadihao se, brate, bio. Evo, već sam se zagovno u nešto. Zaista smo oduševljeni celim ambijentom, meni je zaista magično. Neka čudna zelena boja je, ovo sad baš komentarišemo. Da smo došli u suncu, da je bilo sunčano, ne bilo ovako gušto. Pošto je sada onako delimično oblačno i osjećamo da neka kiša pada. I evo, počinjem ja lagano da dišem ubrzano zato što idemo po nekih 45 stepeni na gore. Ima sigurno još kilometar i pol, pošto smo prešli na 500 metara. I kao što rekoh, zaista je magično, neobično i mistično. Tako da ne mogu da čekam da se popnemo gore i vidimo zaista kako izgleda taj detalj prirode. Ima s jedne strane, ima s druge strane. Koje bi da idemo? Ćemo prvo ovu. A? Šta mislite? Ćemo prvo gore pa... A isto vratimo pa ovom. Stigli, a? Stigli. Šta je za tebe? Pa iza su eto ti stene neobičnog oblika. Zaista je obično. Nego se komentarišemo sad kad bi bacio kamen, oborio jednu od njih. Pale bi. Napravi bi nacionalnu štetu. Šta misliš, može ručno? Do kraja života. Da može ručno se napravio, šta misliš? Dobro. Znači sačuvati, pa, no može, ja mislim da može, mislim na ovom brdu. Današnja tehnologija, realno može, ali to vrijeme kad ovo postoji, vratno ne može. Todore, dođi na stiv. Napravit ćemo u Novom Sadu par đavolja, kako mene, u dvorište. Par đavola. Šta ga snimaš tu? Dobri, snimaš tu, bri. Šta sam radio?
Izbaci se jedan deo vode. Samo malo sam smanjiti. Samo malo. To. Okej, društvo. E, upravo smo na putu ka Sjenici, sam dobro rekao. Jeste. Idemo ka Sjenici, da nađemo smještaj, to jest ukirali smo nešto kad idemo, kad tamo ima 4 sata puta, sad smo na nekih sat vremena otprilike. E, bili smo prethodno, kao što ste vidjeli, Đavolje Varoši, ja sam zaista oduševljen, bajkovita avantura, znači mesto koje trebate obići sigurno ako idete na putovanje po Srbiji. E, malo je teško da se pronađe, mi smo se zeznuli u putu, skrenuli smo, to jest slušali smo navigaciju, odvela nas je na pogrešnu stranu. Trebali bi da idete, da pratite znakove, primarno pratite znakove i odvešće vas tamo. Zaista lepo mjesto, ima malo se pešači, ali cijel taj put do tih stena je prelep, kroz prelepu šumu, kombinacija zelene i crveno-žučkaste boje, nešto da je, ne znam, da sam igde video ikad, ali većina ljudi vjerojatno nema priliku da vidi ovako nešto, tako da definitivno vredi da se pogleda, da se vidi i da se dokumentuje. To je to, sad ćemo malo mi da ovdje rejvujemo po kolima, pevamo, služimo se i vidimo se kasnije u nastavku. E, nije ta. Ona podlaktica. Ne, ta duga kifa u meni. Čudno to zvuči. Da kupi se sabret. Neki kolac nasao se. Nemoj nasede da ništa. To je to. Aj, brat, prije. Čipsa. Zelena euro krem. Ajde vam u kada, što se štekom nizu. Što su pojeli? Ne. Ja sam jedan pojel. Kako jedan? Dve si pojel. Dve si pojel, drugi si pojel. Šestim više. Dobro, hvala. Živam se. Te kada vam pitanje? Da mi čuo da ima više. Ko zna zašto je to dobro? Ma nema dobro. Planu da nešto kažemo, ali ajde evo kad poziramo, evo vidite onog čovjeka, vidite onog tamo čovjeka. Taj čovjek je zaklao kočnice na ovom autu dok smo se spustili, to smo se krenuli spuštati iz kopalnika, a nismo ni krenuli da se spuštamo, znači ovo je bukvalno druga krivina od vrha kopalnika. Šta će biti na dnu?
Hoćemo izletiti tamo u onaj klanac tamo gore. Au, možda i hoćemo. Ja vozim ovo kada je formula, kada ima velike diskove, stvari diskiće u licni. Bukvalno sale vam se trka sa... Koji je ono auto bio? Ono je bio Alfa Romeo, šta ono bio? Da, ima 400 konja, ali bitno da je dao sve od sebe i... Gleda će poći uskoro, mislim da će na pola sata proći. Broj će na pola sata, ostavili smo ga bukvalno u prašini i bilo je interesantno, pošto ima dosta vožnja, sad smo na 3 sata, imamo još jedno, 3 sigurno. Smo onako malo iscrpljeni, ja se tumbam na zadnjem sedištu bukvalno. Hvatam balans i čuvam želudac da mi stoji jedno mesto, pošto imam osjetljiv želudac na brze vožnje i na nagle pokrete. To je neki update, evo sad ću vam predstavim neki mini pogled na kop. Evo vidite s one strane kako je prelepa šuma. O sad trebalo bi da vidite, možda je malo previše svetlo, ali je zaista prelepo. Znači tu se hladimo. I u suštini to je to. Idemo ka Uvcu. Uvcu, se kaže Uvcu ili... Valjda sam dobro rekao. Idemo tamo, pošto nam je bukvalno smeštaj odmah pored Uvca. Sam dobro rekao, se kaže Uvac. Kod Uvca ili kod Uvaca. Uvc. Ajde, nek bude kod Uvca. I tu je neki plan da dođemo, ne znamo šta se još može dogodi na ovom putovanju, ali bit ćete bavešteni. Ako bude nešto zanimljivo. I preko vate neki slonovište. Šans. Biće čudno sad ovo. Ne mogu ja ne peške preći. A može. Sredno moram tamo da vas pokupim. Pa možeš preći, ja mislim da nije tako duboko, viš kako je ovde. Ovo me brinješ. A, možeš. E, to nekako ubodi ga. Aaaa. Nije. Ajde nešto, pređem pa snim. Ajde provam. Ovo je zaista ničija zemlja. Da li će ga sad uspjeti? Reći da je tijelo mi hladno nogama. Namoči nogi. A, kako se radi? Radi golf. Brate, koji manevar? Salto sam radio. Salto radio, a? Znam malo da zaglavim. Ujebemo, Miša. Uđi u travu još, ideš levu travu možda. Malo više od 150 metara. E pa tu, tu s leve strane reče, to špicu. Ideš u travu s leve, da. Tu skroz, uvete malo u travu. Brate, nismo osjetili ovo. Ajde, vikenci, gore, vazi. Desna. Je to, jeste. Jeste. Pa stigli smo, Bože, koliko smo vozili. Evo neko isto, to van, mi smo u drugom. Ovo je ekstra. Kao kuća... Ne neke zrenice naše. Kao kuća od Hagrida, bret. Pogledaj ovo. Znači, kolibica voli glava, nikad nisam spavao u kolibi. Tako da će ovo biti prvi put. Napolju se sprema, kiša, izgleda kao da će nebo da se otvori. Mi smo kupili dinje. Momci su uzeli pive, imamo hleba, imamo materijala koji smo snimili danas da prebacimo. Imamo, ne znam, imamo internet, imamo. Valjda vatamo Wi-Fi ili bar nešto da možemo da budemo online koliko toliko. Ali zaista prelepo, mislim da će ujutro biti brutalan pogled. Tako da smo premoreni puta, pojest ćemo nešto. Sada je 8:30, izgledati i to je to za danas. Kako ste burac čini cijel ambijent? Brate, znaš kako je nešto veliko, onako ko sloba, a dlaka. Zastavo, brate, zastavo.
da gledam i prema glavu, ne ništa crno, samo dve tačke crvene. Brate, ja se usram. Neki Bigfoot, čoveče, ćemo posle loviti nešto. Slobo. Ićemo se morati braviti. A slobo? Pa slobo bi mogli svakako nečim. Ali, to je to. Eto, idemo sad da odmaramo, pričamo neke ločke priče i odmorimo se za sutra. Dobro spavali. Evo nije bilo više. Jel prošao koji međer? Prošao je 10. Neki slovo prošao. Srećo. To bi bilo onda kritično. Čupalo. Onda bi, brate, bežali. Onda bi bila bežanija. Neće valjda opet biti kiše. Neće valjda. Ovdje tamno, ovdje ništa ne vidim. Evo jutro ljudi, ovo nije što ono što mislite, ovo je ostatak od ove dinje. Uspravo smo nešto dočekali, osene banane i brezgu. Evo imamo i urme, to je ako neko padne šećer. Trubili smo celo jutro, kolibu smo digli malten u vazduh. Tako da, evo sad polako preberemo misli. Momci popiju kafu, ja sam se pregusto popio sam. I idemo dalje, vjerovatno ćemo ići na uvac, baš na jezero. Da vidimo to, da pustimo drona koji put. Okupamo se ako budemo mogli, ako bude temperatura ok. Volio bi zaista, nismo svoj putovanje, a leto je, nije nam kupali. Tako da bi bilo dobro, eto, snimiti i nešto i to. To je to. To je to što se tiče ovog update-a, morat ćemo da se izlaserimo na Zlatibor, pošto nismo mogli da nađemo smještene tari. A ova koliba je bukirana već za sutra, tako da ne možemo najvjerovatnije da ostanemo ovdje. I ako sutra ne budemo našli neki smješte, spavat ćemo u kolima, nije frka uopšte. Spremni smo na to, nije problem, sada je ponov šator, spremni smo sve. Vidimo se posle i ćao. Sad smo došli ponovo u susret sa starim neprijateljem, to je Bara. Koju smo prešli juče, ali sada je dosta večer i padala kiša, tako da idemo ponovno pokušamo. Ne mi, stim držiš. E, Buras, ti ovo. Ček. Creepy, evo. Rešili smo, uglavnom kako sam išao napred, čulo se i to je kamenčić neki koji je ovakve vrlo veličine, dosta manji. Samo sam išao u rikverc, bukvalno 1 metar i ispod diska vjerojatno se izvodio taj kamenčić, tako da sve rešeno, nastavimo dalje. Brate, ono misli sad kad sam stava da se sjebam. Nije, nemoš što već. Zato što ako stane nešto, da putane što. Znači, već bi neko bio u govori, pa tu veruj mi. Bilo neko prošao pred nas. Pa mi uvijek idemo kroz ta govori. Gledaj. Ide se mi doko, možda bolje. Evo, tako. Blat. What the fuck, baca, a? Viš kada se motor? Mi ide pravo, what the fuck. Thank you.
kao živo blato. Sreće pa nismo išli dalje da ne bi golfiće zaglavili. A? Ovo je bila dobra odluka. Će bi nam treba kese da stavim na patike. Pa trebali smo, ali opet... Jel može, Igor, a? Ajde, čini se da je stabilno. Evo. Mogli smo pravo ovdje. Pa šta ti kaže mapa? Ali ako upadnem u blato sa svom opremom, znači, bit ću ljut na sebe. Vidite li šta je ovo? Već sam do kolena u sranju. Evo, čuli ste naše to guđavanje. Srećno pa smo stali, inače bi golfić bio u živom blatu, bukvalno. Tu su blizu ulica, nekih 500 metara, možda malo manje. Mislićete da smo se uneredili pored ovih zvuka. Pođe Buraz, gledaj da šetaš da ne bi izginuo. Sve za dobar kadar. Da ne bi izginuo. Neko dođe da popijem galfu. To je rekao. O, moj Bože. O. Opa, lepo je. O. Evo zbog ovoga smo došli. Vredalo je. Vredala se ova. Ćao ljudi, evo, upravo smo ovdje na ovom vidikovcu, prelepo mi za mene je uvac, zaista smo oduševljeni, oko nas lete beloglavi supovi, tako, koji su zaista prelepi i rijetkost za vidjeti, nego evo, prizivali smo ih ovdje, derali smo se i pokušali smo da se sporazumemo, ali nešto nam ne ide. Sve za svemu, veoma lepo iskustvo, lep pogled, vidim dole imaju neki kruzeri sa nekim turističkim čamcima, volio bi kad da imamo vremena za to, ali da li preporučujem da obiđete ovo? Definitivno, ovo je zaista nešto što je jedinstveno za Srbiju. Podsjeća me, kao što smo malo pre rekli, na one afričke dokumentarne filmove da imate, a ne poglede iz helikoptera i dronova i slično, zaista neopisivo. Tako da definitivno, evo, definitivno dođite, vidite orlove, vidite prelep pogled i upišite to u svoju memoriju. Strane lepinje su ukupljene u masno, tako da je baš kalorično, ali... E, vidite, damage!
od avanture u posljednja dva dana. Obišli smo kroz Crveno Blato u Đavolje Varoši i vamo na Uvcu, gdje je bilo onako obično blato, ali opet je bilo dovoljno da unakazimo golfiće. Evo sad smo pojeli neke komplet lepinje, ja sam pojel nešto sa kajmakom, momcu pojel nešto sa jajima. Super je bilo, napravili smo pauzu, sad smo krenuli ka nekim vodopadima u blizini Zlatibora, zaboravili se mime, ali vidjet ćete sad u nastavku kadrove. I poslije idemo ka Užicama, nađemo smještaj. Imaš? Da. Ok, evo, društvo, upravo idemo na novu lokaciju. Trenutno je vodopad Kostinje, ovo je na Zlatiboru. Jedna prelepa lokacija, gledali smo slike, izgleda isto bajkovito. Čujemo ga ovdje kako šušti. Tako da ćemo sad promuvamo ovdje, ima neki lep deljak. I da zabeležimo i snimimo cijel ambijent. Ajde, ajde. Mogu da si ti opremu, a? Ovdje dron ne može. Ne može ovdje. Jedna iz daljine regalata. Jedina opcija je da ga dignem odavde gore i onda ga spuštam na dole. Pa možeš i tako, ja kažem iz daljine da ga otim. Ovo sad bukvalno diskutujemo kako da dignemo drona, što je zaista prelepo. Malo je onako zaraslo i teško iz daljine vidjeti kompletan vodopad, ali ima nekoliko slojeva. Evo sad idemo niže kao ovim malo manjim, pošto se grana na nekoliko manjih slivova, ne znam kako bi to ni rekao, kako se stručno kaže, ali je zaista prelepo i veoma bučno, ne, vjerovatno me ne čujete. Ali evo, spustili smo se iz vodopad, zaista je prelepo, evo iza mene je reka koja se stapa zajedno sa vodopadom, ali sve u svemu lokacije koju zaista da obiđite, ima dosta da se šeta, ima dosta da se vidi i nama se veoma sviđa. Upravo smo u Užicama, lepo cveće, lep balkon, lep pogled. Lepi smještaj, znači ovo je možda najbolji do sad. Ja spavam gore. Brutalno je, odvijek sam voleo, odvijek sam imao želju da spavam na nekoj kućici. Ajmo ići na drvetu. Buraz, nemoj mi sknaviti gore krevet. Nemoj mi sknaviti. Evo, upravo se dogunjavamo dok se ne, Igor ne istuširamo i sve sredimo. Listeriramo na brzinu, kratak prvih i push trening, pošto je danas na redu push. Učer smo pozirali. Ideja je da uradimo bodyweight, znači imamo sklekove, handstand, ponosan točkić, pa ćemo raditi par točkića rolanja za stomak i malo za triceps, pošto to radi generalno cijel, svi mišić kojima guramo. Pa da se malo potrošimo, pošto smo dosta sedeli posljednjih nekoliko dana. I onda idemo nešto da jedemo.